prava je retkost da sretnete jednog stogodišnjaka i ako ga sretnete, obično su to ljudi koji su u invalidskim kolicima i nisu sposobni da komuniciraju. Mi smo danas ovde u gostima kod jednog slavljenika koji proslavlja 100. rođendan zahvaljujući njegovoj porodici, njegovim čerkama i njegovom sinu. To je gospodin Lazar Ivanović, naš sugrađanin Smederevac, koji je rođen 25. marta 1924. godine. On je vitalan, seća se dosta toga iz svog života. Seća se naravno i onoga što je bilo u bliskoj prošlosti i mi mu ovom prilikom čestitamo rođendan, želimo da se dobro provede sa svojim najmilijima i da dočeka još mnogo godina. Lazar, evo, zahvaljujući vašoj porodici, vašoj divnoj porodici, danas proslavljate 100. rođendan, jedan vek je iza vas, je li tako? Hvala, tako je. Kad ste rođeni? Rođen sam 25. mart 24. godine. 924. Gde ste rođeni? Rođen sam u selo Korminjane. Donje Korminjane. Na Kosovu. A gde je, koja opština? Opština je Ranilug i Kamenjec. Osta Kamenjec. Da. Dobro. E sad recite malo o vašem odrastanju, detinjstvu. Kad ste se oženili? Koliko ste dece imali? Odnosno koliko imate sada? Da vam kažem sve, to je veliko čudo i veliko neverovanje. Bio sam kao dete, to je bilo mučno, ne manje bilo, nije kao sad. I moralo je da, verovatno, neverovatno, za dinar sam radio dnevnicu. Tako bilo vreme. U poljoprivredi ste radili? Ne, no, za dinar, samo da imaš u školu da kržulju ili nešto. I onda sve redom bilo, Boga mi, bilo i dobri vremena, a bilo je dosta i promene i tako da... Kad ste se oženili, u koliko godina? Pa to baš, Boga mi, ne pamtim, nije važno. Ja mislim da... Ja sam čula da su vas oženili u 16 godina. Da, znam da sam 16 godina. Koliko je mlada imala supruga, koliko je imala godina? Ona je bila 23. Je to tako? Ne, tako, 20. Je to takav običaj bio? Običaj kao i sad bilo sve, nema što. Dobro, i koliko dece ste izrodili? Rodilo je 9 decu, a sad imamo 4. 3 ćerke i sina. I koliko ste bili u braku sa suprugom? Kad je supruga preminula? Pa i to ne mogu da znam, Boga mi, previše su godine prošle. A inače... Znači, sami ste 20. godina? Da. Više, 97. je umrla majka. Znači, više od 20 godina ste sami. Da, više. I sad, kad računate, imate četvoro svoje dece žive, oni su živi, ali tako da, i danas? Da. Koliko ima najstarije dete, čerka, ali tako? Koliko ona ima godina? Sada je Dobrila najstarija. Pa Nada. Koliko godina, 80? I Stojanka i Stojani su Bezanci. Da, oni će sad svi da dođu ovde kod vas, jel tako? Pa nadam se. Da. A što se unuka tiče, znate koliko imate ukupno unuka i praunuka? Par unuka imamo 18. A unuka? Pa unuka bilo je, čini mi se, 18. 11, čele. Kako grešiš? 11 unuka, a praunuka 18. A unuka 18. Da li imate neko čukun unuče? Imamo jedno. Koliko je ona staro? Koliko je staro? Pa možda godinu i po. A kažite mi, kad je bilo najteže? Da li pre braka, da li u braku? Kad vam je bilo najteže? Pa najteže je bilo, koliko znam, u detinjstvo naše. Bilo je veliko nemanje. Morali smo da radimo i dan i noć i sve to, struje nije bila i to je bilo poteškoće velike. To je bilo pre Drugog svjetskog rata, je li tako? Ne, pre. A da li ste bili učesnik rata, da li ste bili mobilisani? Ne, mobilisani to nije bilo, to smo pobegli, koji možda bega, nije to bilo mobilizacija. A gde ste bežali, gde ste se sklonili? Pa kažem ti, bio sam u Prištinu vojnu.
a posle su me oterali u Drenicu, to je najgore mesto što je moguće. I pre rata je bilo loše i posle rata? 44. Tamo je mnogo Šiptara, je li tako? To su oni najokoreliji, je li tako? Pa mi smo bili doterani, kažete, do ropstva. To ja se čudim rugostvo kako je moglo da dozvoli Tito. Ostali smo bez metak i morali smo da se zarobimo. To je neverovatna stvar. A inače ovako, kako da vi kažem, život kakav je bio težak, od ovaj život bolje ne verujem da može da bude. I kad ste došli u Smederevo, koje godine? 75. Dobro, gde ste sve radili? Radio sam svuda, Boga mi. Svuda sam radio, a sve je to, kao da kažem, propalo. Jer menjale se ove Šiptare i bilo najgore i dokumente slabo i je tako. Živjeli ste u inostranstvu, u Nemačkoj jedno vreme? Malo sam bio i... Lepo, koliko ste bili? 9 meseca u Nemačku. Kažu 9 godina izgleda, 10 godina. 9. A ovde kad ste došli u Smederevo, gde ste radili? Tu sam i radio u Jugo. Na građevini? Građevinske poslove? Građevina, građevina. Ma sve je to bilo slabo, gospodja, to da uporediš da nas, to je nemoguće. A da li je neko od vaših bio tako dugovečan kao što ste vi? Život. Pa dela živio 104 godine. A tatko mi 86. Eto, znači na dedu ste vi tako dugovečni. Da. Kad ovako sad razmišljate, kad se vratite unazad, šta je, rekli ste da je težak bio život, šta je to bilo što je bilo najteže, rat, ili tako, posleratne godine? U ratu je bilo već, da ne možda se dokaže, a posle rata radio sam svuda svašto, pa je bilo, gospodje, to ne možda opiše čovjek, bilo je da radiš celu godinu žito, ali kola nismo imali kao sad, nego kola se polomio i dođemo bez žita. Celu godinu požnjeješ, odvršiš, a kući ne donesi ništa. Teške su bile vremena da ne možeš da opišeš. 9 meseci učestvovao u ratu, nego zaboravio. Da, bili ste i u ratu, to ste mi rekli. Bo kako ne, Boga. Gde ste bili, na kom frontu, gde ste bili? To sam bio najzlo mesto u Drenici. Kažite mi sad ovako u vašoj stotoj, jel možete da čitate, vidite, možete da... Hvala Bogu, sve vidim. Od operacije, jedno vreme nisam video ništa, kao u tunelu. Sad vidim, dobro, slabo čujem, ali sve u redu. Možete da čitate, gledate TV? Možete, čitam Boga. I kako vi sad provodite vreme kao stogodišnjak? Kod kuće? A sad provodim dobro vreme, hvala Bogu, sin snava, slušao me sve, sve mi je gotovo, spremno, tu nema što da se požalim. To je... A kada ovako vas pita neko šta je važno za dugovečnost, šta je vama bilo najvažnije, kako ste se hranili? Pa to ti kaže, to smo najgore bilo. To je kao neverovatno, bilo je ceo dan da kosim, a voda nema. Pa leba grizem kao kosko zbog da mrdam vilice. To bile su neverovatne muke. Teške godine, jel da? Da, teške bude mnogo. Prima to sad danas svi smo gospode. Vidim sad da volite i da popijete pivo. Šta još pijete sem piva? Pivo još. U životu sam jednom popio 3. U društvu. A ovako samo po jedno, nikad više. A danas ste planirali ovo jedno da popijete? A, jedno. Da li popijete malo rakice i tako? Pa i pije po malo rakice. Nego ima lekovi, gospodje, pa to zbog lekovi vreme nema i tako. A šta volite da pojedete sada? Šta vam najviše prija? Sve, ja ne volim. Sve što god ima, ništa mi ne škodi. Znači ne birate ništa? Ne. Kažite mi, vi se krećete, šetate ili tako po dvorištu,
Idete u komšiluk? Šetam. A šta mislite da o sadašnjem životu? Kakav je sadašnji život, posebno za mlade? Ovaj sadašnji život nikad bolje ni može da bude, ja ne verujem, a Bogu hvala to i rukovodstvo u državi i u pekari, u sve moguće i lekari.